Dobro veče. Da li biste se usudili da 5 minuta zamišljate kako bi izgledalo i u kom položaju bi Srbija bila da nemamo toliko prijatelja koliko imamo prvi put u istoriji i da nismo toliko poštovani kao što jesmo? Da li možete da zamislite kako izgleda krah neke pogrešne politike ako je ovo rezultat najmudrije spoljne politike u istoriji moderne Srbije, kako nam se to svakodnevno govori? Da li je broj ponavljanja rečenice da vidim tog stranca koji bi meni smeo nešto da naredi direktno proporcionalan broju usvojenih naloga i naredbi? Večeras u Utisku nedelje, Bojan Dimitrijević, dobroveče. Dobroveče. Istoričar i savjetnik predsjednika Nove demokratske stranke Srbije, Miloša Ivanovića. Ovo je prvi put nastup u toj funkciji. Da, kod vas da. A jeste, da, to je nova stvar. Nova stvar. Iz ove prošle kampanje. Srđan Milošević, prvi put u Utisku nedelje. Hvala vam što ste došli večeras. Dobroveče, hvala na pozivu. Istoričar takođe i profesor Pravnog fakulteta Unije. Tako je. Milan Staprotić, 101. put u Utisku nedelje, istoričar. Hvala vam što ste večeras ovde. Hvala vam što ste me se setili ovde. I dobroveče još jednom. Krećemo odmah da razgovaramo, pa hajmo da krenemo u okviru ove analize šta nam dođe u stranci. Prošle nedelje je ostala zapamćena kao i mnoge prethodne po tome da neka najlakša pitanja dobiju mnogo komplikovane odgovore ili ne dobiju nikakav. I jedno od tih pitanja je bilo šta je radio američki ambasador Christopher Hill na sastanku, na pregovorima vlasti i opozicije u Skupštini o izbornim uslovima. Jeste li uspeli da razumete šta je on tamo radio? I ja sam to shvatio kao njegovu želju da animira opoziciju da učestvuje u beogradskim izborima, jer je to iz nekog momenta shvaćeno kao američki strategijski interes da Vučić ima legalne izbore u Beogradu i da mu to ne remeti politički ambijent. Tako sam shvatio njegovu podršku tom dijalogu, odnosno pojavljivanje, ali on se pojavljuje u nekim drugim situacijama. Dakle, to je bila parada ponosa, to je bilo pojavljivanje naše vojske dole na granicama prema administrativnim, prema Kosovu. Dakle, kad je god, što bih rekao, kad je čvrsto čoveč, sad je Hill. A sama ideja da se on pozove da prisustuje sastanku, a da o tome nema pojma opozicija, zašto ga je zvala premijerka? Pa ja mislim da je ona zvala njega da bi se on uverio da je u direktan stav opozicije, ali i da bi svojim prisustvom pokazao i na neki način podršku vlasti, ali da bi arbitrirao ako dođe do potrebe za tim. Ja to tako shvatam. Mislim, verovatno da bi Hill ovde verovatno bolje odgovorio, ali gledajući sa strane taj sastanak, tako mi liči. Da li je arbitrirao? Da li je svojom izjavom mi ne volimo bojkot? Da li je arbitrirao? Iskreno, ja nemam neko političko iskustvo, stranačko i tako dalje. Tako da bih ipak ostao na načelnoj oceni da je zapravo za jednu zemlju vrlo poražavajuće ukoliko ima potrebu za jednu vrstu medijacije u unutrašnjim političkim odnosima, pa makar to bio i nekakav predstavnik Sjedinjenih država ili bilo koje druge zemlje. Hoću da kažem, znači, to je samo po sebi jedna porazna slika političkog stanja u Srbiji. Da li je Hill najbolje rešenje za tog medijatora, ja ne znam, ali je očigledno da je opoziciji i vlasti u Srbiji potrebna jedna vrsta medijacije. Žalosno je verovatno što mi nemamo neke ugledne nacionalne institucije, pa na kraju krajeva i nevladine organizacije ili neke druge, da tako kažem, organizacije u društvu koje bi to mogle da posreduju. Tako da, sama činjenica da je to američki ambasador, ja se ne bih upuštao u neke velike spekulacije. Nikada nisam išao preduboko u to šta su interesi da baš Hill ili američki ambasador nešto tu traži, ali ostaje ova načelna stvar da je poražavajuće da mi zapravo jednu vrstu takve medijacije u ovoj zemlji zapravo za takvim nečim imamo potrebu. Ali šta je vaš utisak? Da li je ta medijacija usmerena ka tome da, kako kaže Bojan, da se prenese poruka opoziciji da treba da učestvuje na tim izborima, ili je, odnosno, da li je usmerena samo na to
ili je usmerena i na to da, na primjer, utiče na vlasti da obezbede i naprave neke ustupke i da obezbede fer i demokratske izbore. Utisak je da, da nisu ravnopravni ti pritisci na opoziciju i na vlast. Tako je. Nije to prvi put. Ja dugo pamtim sticajem okolnosti. Kad je opozicija odlučila da bojkotuje Miloševićeve izbore, beše li to 98. Tada je Richard Holbrook, mentor današnjeg ambasadora američkog u Beogradu, hitno sleteo na beogradski aerodrom i odmah rekao kako je njegovo mišljenje da je bojkot za koji se opredelila opozicija glup, citira. A onda je tadašnji otpravnik poslova američki u Beogradu, Richard Hill, vrlo aktivno učestvovao onda kad su izbori posle toga bili raspisani na strani Miloševićevoj. Tako da to mene ništa ne iznenađuje. S jedne strane, ovdašnjoj vlasti veoma imponuje da pokažu javnosti kako Amerikanci stoje iza njih i kako na njihov poziv se odaziva ambasador i dolazi u skupštinu da učestvuje u jednoj stvari koja je po definiciji unutrašnje politička. A sa druge strane, i američki ambasador je hteo da da na znanje i opoziciji, i javnosti, kakav je njegov stav, a onda, nažalost, i kakav je stav njegove zemlje u odnosu na izborne uslove u Srbiji, da je to za njih sekundarno pitanje. Šta znači to mi ne volimo bojkot? Koga interesuje šta oni vole, a šta ne vole? Da li je ova zemlja demokratska ili nije, je ključno pitanje za njega. Ja bih voleo da od njega to dobijem kao odgovor. A da li on nešto voli ili ne voli je irelevantno. I da li bi, šta bi on rekao i kako bi se ponašao da se on nalazi na mestu opozicije u Srbiji? Da li bi on na takve izbore izlazio, znajući unapred da će da ih izgubi? I šta bi bilo u njegovoj zemlji kad bi izborni uslovi bili ovakvi kakvi su sad? Vidimo da i tamo američka demokratija počinje da štuca i da se sapliće u poslednje vreme upravo s tim istim problemima, pa bi ja očekivao da on ima veći senzibilitet za ono što se u Srbiji dešava nego što ga je pokazao. Ali to su vam velike sile. Ponašaju se, a pogotovo Amerikanci, ponašaju se kao slon u porcelanskoj radnji. Rade protiv svog interesa i protiv svog autoriteta i ovo što je uradio ambasador Hill, kao i onomad pokojni Holbrook, kao i onomad Richard Miles, samo šteti i autoritetu i renomeu i ugledu koja bi ta zemlja htela da ima u svetu. A da li šteti nama? Pa šteti zato što pokazuje da smo nesposobni da nađemo međusobni dijalog. To je moj prvi utisak. Ali ja mislim da je tu i vlast krenula na sljedeći osjećaj da oni često nas optužuju, eto, predstavnici opozicije idu po ambasadama, pa sreću trećeg sekretara, drugog pomoćnika, a evo mi vam dovodimo ambasadora. Mislim da ima i to malo tog pokazivanja moći na opoziciji, da su oni bolje stoje kod Amerikanaca i da uvek mogu da pozovu relevantne igrače iz američke administracije, odnosno ambasade u ovom slučaju, a da li nam šteti? Šteti nam sigurno, zato što pokazuje da nismo, kao što rekao, spremni i sposobni da nađemo zajednički jezik ili nemamo takvu priliku zato što je vlast prosto preklopila sve. Ja bih samo dodao jednu stvar koja je isto važna. Nije to prvi put. Dakle, to velike sile uvek traže taj prostor. To je negde i logično, ali vi ćete se setiti Konuzina koji je vikao na nekom forumu gde su pravi Srbi. Pa onda kada je premijerka nosila čepurinu da objasni šta je ona zapravo rekla u jednom nemačkom časopisu, kada je dala intervju. Tako da, prosto, znate, kad imate jednu vrstu potpuno devastiranog političkog sistema, od kad postoji moderna diplomatija i velike sile, oni traže svoj prostor koji će popuniti. Tako da, meni je samo taj utisak, da kažem, ono što je najvažnije. A sad, kako je on konkretno tu ulogu igrao, pravo da vam kažem, nije mi toliko interesantno. Kad se kaže da i premijerku je to na neki način naljutilo
Ona je rekla da je veoma zadovoljna učešćem i načinom na koji je CRTA učestvovala u tim razgovorima, ali da je povredilo izjava Raše Nedeljkova da tog sastanka ne bi ni bilo da nije bilo stranaca i da nije bilo Hila. I na to smo dobili tu poruku. Meni stranci ne mogu da narede, oni ni ne zakazuju sastanke, niti bi se to desilo na njihov zahtev. Da li mi možemo da poverujemo da bi ovih pregovora bilo bez pritisaka stranaca? Ja mislim da tu premijerka, odnosno bivša premijerka, tehničkom mandatu Brnabićka malo iskočila iz svog formata i vjerojatno je rekla nešto što misli, a što vjerojatno je na nekom većem nivou dogovoreno između predsjednika Vučića i Hila, vjerojatno. Mislim da je to, tako bih ja protumačio tu njenu izraz, zato što ona često ide korak ispred, pa onda vidimo svašta iz nje izađe, a mislim da to nije relevantno za ovo. Mislim da je stvar dogovorena verovatno u direktnom kontaktu i to je to. Da li razumete zašto je Americi važno da opozicija učestvuje na izborima, da svesna, sigurno ovo što govori Milan, svesni potpuno da ovo nisu uslovi pod kojim bi ikada i kod njih učestvovao u svojoj zemlji. Zašto im je bitno da se pravi taj privid da ovde postoji demokratija? Znači, potreban je privid demokratije da bi se vlast Srpske napredne stranke obezbedila i ono što je verovatno dogovoreno nekad negde kada je predsednik Vučić, odnosno tada samo Aleksandar Vučić, ulazio u visoku politiku, sad realizovan. Znači, pravi mu se na neki način prostor da njegovi koraci ne budu opterećeni demokratskim kapacitetom koji nije adekvatan njegove vlasti. Tako da, za ono što smo videli da je urađeno na nivou Kosova, delimično Republike Srpske, potreban je Vučić koji nema kamenčić u cipeli koji se zove opozicija, nego da opozicija prosto pristane na to, ima svoj kolač u svemu tome i prosto tako funkcioniše demokratija. Ali to kod nas je dovedeno do perverzije zato što uloga naše opozicije je, kako bi se reklo, više kao neki garnirung u vlasti nego što je ima realno uslove da bilo šta promeni, kao što to možda Amerikanci zamišljaju da je to idealno. Ali ja mislim u ovom slučaju da je to isključivo da bi se Vučiću dao dodatni demokratski legitimitet da završi neke poslove koji su ovde u toku vezano za Kosovo, Republiku Srpsku i možda još toga drugog. Znamo da je Vučić, iako ne uvodi sankcije Rusiji, kooperativan što se tiče izvoza naoružanja Ukrajini, da naša namenska industrija radi i prekovremeno, da je kooperativan bio i u obećanju oko litijuma, da će verovatno biti kooperativan i ako Kosovo uđe u Savet Evrope, eventualno partnerstvo za mir, eventualno NATO ove godine na jubilarnom samitu, tako da treba mu dati adekvatan demokratski potencijal da se kaže čovjek izabran na fair izborima, kao što je to bilo u Vojvodini, niko ih ne pominje, ili kao što je bilo na parlamentarnim izborima, na što se mi iz opozicije nismo previše žalili, zato što smo ulaskom u republički parlament omogućili normalno funkcionisanje, finansiranje, prisustvo medijima i tako dalje. Da li vi vidite pokriće za ono što se sve češće čuje da je kao veoma upadljivo i vidljivo kako Vučić gubi podršku međunarodne zajednice? Ja ne vidim da on gubi, izvini Srđane. Ne vidim da gubi podršku, zato što je to jedna pragmatična politika koju Zapad vodi, ili bar ove glavne zemlje na čelu sa Sjedinjenim Državama. Za ovo što kaže Bojan, potpuno je u pravu. Ima jedna američka izreka koja kaže they have bigger fish to fry. Imaju veću ribu da prže od demokratije u Srbiji. To nikad nije bio njihov prioritet. Nije bio to njihov prioritet ni u drugim zemljama i zato mislim da je iluzorno. A i naše iskustvo s njima 90-ih, ponavljam još jednom o tome govore, i ponavljao sam te priče i moje lično iskustvo sa njima i sa istim ovim Christopherom Hillom pre 20-ta godina po istom tom pitanju. Tako da ne treba da nas čudi što se američki ambasador petlja u stvari koje ga se ne tiču i to na strani vlasti zato što očekuje da će ta vlast da ispuni ono što je njihova velika riba za prženje. Srđane. Kažem, ja zaista isto mogu da imam samo, za razliku od mojih sagovornika, više utisak, ali mislim da će, puno zavisi od toga koliko će se to
ako se uopšte dogodi, brzo dogodi to puštanje niz vodu. Mislim da se i to precenjuje i podrška koju ima i to puštanje niz vodu eventualno koje se može dogoditi. Znate, to isto može da traje decenijama, jel tako? Zavisno od toga koliko je intenzivan pritisak, da li režim nađe sponzora nekog drugog u nekoj drugoj sili, jel tako? Tako da ja prosto mislim da se nekim golim okom to ne može identifikovati. I ne bih zaista išao dalje od toga. Naravno, kada je u pitanju, jel tako, interesi tih velikih sila i njihova uloga, njihovih diplomata u ovakvim zemljama je ono što po pravilu zapravo manifestuje neku, da kažem, uticaj, ono što oni mogu da postignu, ali da kažemo sad da oni puštaju njega niz vodu i nadati se da će to neke stvari rešiti, ja jednostavno nisam siguran. Eto, to je. Ono što je indikativno, samo to da dodam, ako sam dobro čuo danas ili juče, da je predsjednik Srbije najavio promenu kursa spoljne politike Srbije. Dakle, nije pitanje da li će njega zapadnjaci da puste niz vodu ili neće, nego je pitanje da li će on pritisnut sa svih strana morati u jednom trenutku, a moguće je da je to baš ovaj trenutak, da se on opredeli za jednu ili za drugu stranu i to bi moglo da bude vrlo neprijatno iznenađenje, jedan hladan tuš za ambasadora Hila i za njegove istomišljenje. Ali da sad vas pitam kao savjetnika. Dakle, prošle nedelje je u ovom studiju sedeo Miloš Ivanović i bio je vrlo jasan da izbora drugog juna nema i da je prekasno i da, ako sam dobro razumela, izbora nema, pa čak i ukoliko se desi da se prihvati da 2. juna budu svi izbori. Šta je u ovom trenutku? Danas smo čuli da predsjednik kaže da je on bio za to da budu 2. juna svi izbori, ali da evo ovi njegovi neće da nisu raspoloženi da daju ostavke, on tu ne može ništa na silu, ali da im ipak šalje poruku da radi. Mislim, zvučalo je, ili da li je zvučalo kao da je prilično moguće da mi to čujemo narednih dana, evo vam, može, evo vam i 2. juna, evo vam istog dana. Ima taj datum 18. april koji nekako svi čekaju da vidimo šta će da bude tada. Postoji takođe različita opredeljenja prema bojkotu u okviru ove dominantne opozicione koalicije, koja pretpostavljam da Vučić prati. Dakle, deo aktera ne želi da ide baš u bojkot zbog svojih ličnih razloga, a opet neki žele iz principijelnih ili da bi dobili što više. Stav Nove demokratske stranke Srbije je bio takav da sačekamo da imamo šta će kazati ovi veći partneri u opoziciji, ali čini mi se da je Miloš negativno reagovao na pojavljivanje ambasadora Hila. Iako smo mi dobili s raznih strana uveravanja, da bi bilo dobro za našu stranku da izađe na izbore i ne dozvoli da se u taj ambijent praznih mesta ukrcaju grupe tipa Nestorovića ili neki treći. E sad, naravno, činjenica je da je rečeno što je rečeno. Miloš Jovanović je prošle nedelje to rekao prilično otvoreno. Ali sačekat ćemo da vidimo prosto razvoj u ovoj većoj koaliciji, kako će to da bude zaista. Naravno, pretpostavljam da Miloš kao čovjek od jednog prepoznatog kapaciteta neće menjati svoje mišljenje tako lako u odnosu ono što je rekao ovdje kod vas prošle nedelje. Ali prosto da vidimo šta se dešava. Stvar je još uvijek na stolu. Amerikanci, Vučić, Brnabić, iz opozicije, svega to ima još, pa da vidimo. Dakle, kad kažete Amerikanci, to znači da kad pričamo o Hilu, mi ne pričamo samo o tome da li on prekoračuje svoja ovlašćenja, nego da njegova reč obavezuje i opoziciju. Moje iskustvo iz rada u politici u vremenu demokratske stranke je da sa Amerikancima te najadekvatnije dogovore i da oni ih ispunjavaju uglavnom. Evropljani su uvek tu perverzni, kažu vam jedno, misle drugo, rade treći i tako dalje. Tako da u ovoj stvari verovatno taj Hilov savjet ili Hilova preporuka će biti nešto što je dominantno ukoliko dođe do promjena. To je sasvim sigurno zato što najveći deo ljudi iz opozicije kao i deo iz vlasti smatra da je ipak na ovaj ili onaj način to čovjek koji je relevantan za srpsku politiku zato što vodi prema
trenutno najvećoj svetskoj sili. I ako Miloš Ivanović pita svog savjetnika i kaže, pa znam, ali čekaj, pre 7 dana sam rekao da ovo ne dolazi u obzir, kako bi mogao da se pojavim sad pred ljudima i da kažem, pa ne, ipak menja mišljenje. Dobro, Demokratska stranka Srbije je poznata po tim čvrstim stavovima. Ja verujem da će Miloš Ivanović istrajati na tome. Ja dolazim poreklom iz Demokratske stranke i kod nas je to moglo da se dogovori ovako i onako, ali verujem da u ovom novom ambijentu će on istrajati na tome, upravo da bi pokazao svoju solidnost u tom političkom, kako bi se reklo, imidžu i predstavio se javnosti kao kredibilan partner za neko buduće vreme. E pa evo sad pitam vas, Srđane, i sad možete da mi kažete kao birač, možete da mi kažete kao pravnik, recimo, da li je to izvodljivo? Da li je izvodljivo da se nađe šifra i da se kaže da 2. juna je sve moguće? Da. Mi smo čuli kao glavni argument da to nije po zakonu i sad na isti način kao pošto postavljamo pitanje kako sad može Miloš Ivanović ili ne znam Dragan Đilas nedelju dana kasnije da kažu ipak može, a kako može vlast da kaže odjednom... Mislim, u politici sve može, tako da nemoj naši gledalci da ne misli da je sad to dramatična neka promena. Da, ali je pitanje, je li tako šta je zakonski moguće, mada se predlaže, je li tako ovaj lex specialis koji bi nešto tu promenio. Kada je u pitanju taj bojkot izbora, ja moram da kažem da razumem tu ideju. Dakle, meni je ona čak na izvestan način i bliska. Ali ona ima smisla onda kada zaista imate mogućnost da čitava opozicija učestvuje u jednom takvom poduhvatu. A s obzirom mi imamo jedno društvo u kome je vlast zaista stvorila paralelno sve, pa ima i svoju opoziciju koju, onda taj privid demokratije može da opstane, jel tako, zahvaljujući tome što će učestvovati neki SS zavetnici ponovo, nova varijanta ili ne znam, jel tako, Nestorović, tako da je upitno koliko je bojkot izbora dobro rešenje. Kako će se iz ovoga isplivati, ja opet kažem, suviše spekulativno za moju percepciju, ili bilo kao birača, bilo kao nekoga ko, eto, sa nekim pretenzijom i da nešto zna prati tu političku situaciju. Tako da mislim da je zaista nezahvalno praviti procenu. Bilo bi dobro, ipak, očekivao bih da opozicija izađe na te izbore, ali da se nađe neki modus da se stavi do znanja i biračima da je naprosto jasno da uslovi odgovarajući ne postoji, da je to neki minimum koji će opozicija dobiti. Pa neka to čak bude i bez kampanje, može koristiti samo te trenutke koji su zaista trenuci dostupni opoziciji u medijima, da nešto kažu, da pošalju neku poruku ili naći neku, sad to je već marketinško pitanje, kako plasirati tu poruku, ali nažalost bez velikih očekivanja, jer to, da sad ne citiram, nisu izbori nego glasanje i ništa drugo. Samo da kažem, pa neka Mila nastavi. Znači, tu ima nešto između onog što je Boban Stojanović rekao prošli put, odgovornost za poraz, je jedna od stvari koja možda neke ljude u opoziciji koči da idu slobodnije prema izborima, iako znamo da je reč o prevari. Ja mislim da nije bilo pametno što se opozicija tako zaricala da neće izlaziti na izbore ukoliko ne budu ispunjeni njihovi uslovi. I onda su sami sebe doveli sad u poziciju u kojoj su im vezane ruke time što su dali određene obećanja i to tako rezolutno i čvrsto. I sad svako preispitivanje ili promjena tog stava u bar delu javnosti i pogotovo one opozicione će da se protumači kao popuštanje pred pritiskom vlasti. S druge strane, mislim da se opozicija suviše zapetljala u ta proceduralna pitanja izbornih uslova i da je potpuno prestala da govori o tome šta će ona uraditi u Beogradu ukoliko na izborima pobedi. I šta mi, građani Beograda, možemo od njih da očekujemo ukoliko im budemo poklonili poverenje tog 2. juna ove godine. I to je jedna igra vlasti toliko bila prozirna na koju su se opozicionari upecali, kad moram tako da kažem. I evo već danima, nedeljama, jedina tema je to birački spiskovi, RTS,
datum kad će izbori biti raspisani, da li će svi da budu zajedno ili neće da budu zajedno. Ja razumijem značaj tih pitanja u političkom životu, ali čini mi se da većina građana primarno za to nije zainteresovana, verovatno i ne razume sve pojedinosti i želi da čuje šta će to u Beogradu da bude promenjeno i na koji način. Šta će opozicija da uradi sa Beogradom na vodi? Šta će da uradi sa Expom 2027? Šta će da uradi s tim što Beograd nema fabriku otpadnih voda? Šta će da uradi sa kanalizacijom u ovo Ovči, Borči, Krnjači, gde sve nema? To su pitanja na koje... Šta će da uradi sa gradskim saobraćajem? Na koji način misli to da promeni? Kako to može da se promeni? To je politika. A ovo da mi raspravljamo o izbornim uslovima, to je samo dokaz da živimo u nedemokratskoj zemlji. Niti tu uopšte treba da bude, to nije tema za dijalog. Kako je to tema za dijalog? To nije nikakva tema za dijalog. Zna se tačno šta podrazumeva ravnopravna utakmica u političkom životu. Kako dijalog? Ili će to da bude, ili neće da bude? Ili smo mi demokratska zemlja, ili ne možemo da budemo malo demokratska zemlja. Ili malo više demokratska zemlja. Bilo je to sa legitimitetom. Ovaj genij od našeg predsjednika je izmišljao i te procente u gradiranju legitimiteta. Pa tako postoji gradiranje demokratije. Da li će da bude malo više? Pa ćemo da se cenkamo oko toga. Pa dobro, ali ako nećemo da se cenkamo, ako kažete nema sad malo demokratska, mnogo demokratska, nismo demokratska zemlja, nemamo uslove, i kako je onda prirodan sled toga, ali izlazimo na izbore? Ako se izbori shvate kao borba prsa u prsa, gde je to samo jedan od modaliteta te borbe, a da postoje i drugi modaliteti koji su neophodni da bi se to te izborne pobede došlo, onda ti izbori mogu da imaju smisla. To su vam primjeri izbori 96. 97. i izbori 2000. godine. To što je opozicija tad pobedila na izborima, sećamo se dobro, nije bilo dovoljno da bi se vlast osvojila. Bilo je potrebna i ulica. Dakle, ako se na taj način razmišlja danas u opoziciji, onda ti izbori mogu da imaju svoje utemeljenje. Ako su samo izbori cilj u ovakvom sistemu kakvom živimo, to je saučestvovanje u pobedi ove vladajuće strukture još jedan put i sedenje tamo u jednoj ili drugoj skupštini i primanje određene apanaže koje ona donosi bez ikakvog efekta. I na sledećim izborima će se to naravno vratiti kao bumerang. Ali ako je pretpostavka da predsjednik Vučić ne bi išao na te izbore i da je jedini motiv da ide na te izbore da zapravo potvrdi svoju pobedu i da ovog puta dobije većinu. Ako opozicija kaže u redu, evo idemo sa ovim minimalnim uslovima, vidite, ja mislim da je to greška. Mi smo... To insistiranje da njegovo ime ne bude, to je greška. To je greška. Zato što ostavlja utisak da je on nepobediv, pa sad hoćemo nekom administrativnom merom da ga sklonimo odatle. Ne, budi tu, pa tebe ću da bijem. Tebe hoću da bijem. Ovi tvoji me uopšte ne interesuju. To da ja pobedim Brnabić, ne znam ni kako se oni zovu, tebe. Tebe ću da umlatim. Tako da ti više nikad ne padne na pamet da uzurpiraš vlast. To govorite figurativno, politički ću da te umlatim. To treba, naravno. Naravno, podrazumeva se... Ali to... Ovde se ne podrazumeva ništa. To je politička poruka. Pobedit ću te na izborima zato što si uzurpator vlasti. I zato što to jednom za svakda u ovoj zemlji mora da se spreči. Kogod da dođe na vlast. I mi sutra kad dođemo na vlast treba se... To je odlično baš. Podsjeća me na vreme od 96. 2000. godine. Naravno, ovo sam rekao, mislio sam simbolično. Mislim ti ja u 67. godini nikoga mogu da umlatim, ali bi možda mogao nekog na izborima da pobedim. To mi se dešavalo u prošlosti. Mislim da je procena da ipak da nema energije koja je adekvata ono iz 96. i 2000. godine. To je veliki problem, zato što ta energija je neko iščezla iz 2023. godine jednim neadekvatnim vođenjem. A drugo je ovo problem sa predsjednikom Vučićem koji želi sada pobedi opoziciju. Dakle,
On je mogao u decembru da sastavi gradsku vlast, preuzimajući dva od Nestorovića, tri od ovoga, jednog od nas, jednog od njih, i da stvar legne. Međutim, ja mislim da ovo sad radi iz čistog kaprica, da nam pokaže da ne možemo da ga pobedimo. To je veliki problem u ovome. Zato što, mislim, jasna je stvar da je Beograd ključno mesto i za biznis, i za ta Expo, i za ne znam ja zašta, i da bi bilo sasvim nerealno očekivati da će Vučić kaže, dobro, drugari iz opozicije, evo, uđite u vlast, proverite sve šta smo radili i tako dalje, to ne može da se očekuje. Ali vraća se na ovo, znači on je sada daleko teži protivnik od onog iz decembra, zato što ima potrebu da nam pokaže da smo slabiji od njega u Beogradu. Zato to treba onda da bude, izvinite, izazovnije za opoziciju. Što vam je jači protivnik, to treba vi da budete motivisani. Ali Milane, mi to smo imali 90. godina. Sad opoziciju čine ljudi koji su profesionalni opozicionari. Žive od plate u republičkom... Ako je tako... Da će bijen, to su onda, mlađe ljudi od nas. Onda o ovoj pobedi o kojoj ja govorim, teško možemo da je se nadamo. Takva pobeda nad ovakvim režimima, kao što je ovaj, kao što je bio Milošević, je gori od ovog, objektivno gori, opasniji, maligniji, jedino tako može. Jedino tako može. Ne kažem ni to da je sigurna pobeda i mogu da budu posledice individualne veoma negativne i mi smo to trpeli 90-ih i da ne brojimo šta se sve događalo i koliko je ljudi stradalo u toj borbi protiv Miloševića, ali smo na kraju pobedili. Ali tako je i danas. Dakle, samo ta uverenje da on može da bude pobeđen, da on može da bude bačen na pleća, donosi pobedu. Ako ne ulazite u utakmicu sa uverenjem da ste pobednik, bolje nemojte da se takmičite. Ovo su lepe vesti za naše uši, za poziciju, kada ovako neko govori, posle svega što smo doživjeli. Ako ja sa 66 punih godina treba da nosim tu oštricu opozicione borbe, pa majka mu stara. Dobre, Srđane. Da, pa sa mnogo manje godina ja ono, mogu zaista da ponovim samo ono što sam rekao. Ne postoji prostor da se na drugi način suprotstavi vlasti osim na izborima. Jednako neko ima neko bolje rešenje. Očekivati da će režim sam od sebe da odumre, da će biti primoran da ide na nove izbore zbog toga što će najveći deo, žao mi je što prihvatam taj termin, zaista prave opozicije, jer postoji ta koja je projektovana, ako oni ne izađu na izbore, da će to u naredne godinu dana ili manje da se ponovo ide na neke izbore, ja mislim da je i to pogrešno očekivanje. Ovo deluje kao dosta beznadežna situacija. Mislim da treba biti prisutan na onim mestima u kojima može koliko toliko da se kontroliše, da se ima uvid u ono što se radi u tim, inače, upropašćenim institucijama ili zaista ići na neke radikalnije mere, opet mislim na proteste, na prepoznati i probuditi neku energiju o kojoj je govorio gospodin Protić, a zašto čujemo, prema nekim uvidima, da ne postoji i ja sam sklon tome da verujem da ta energija ne postoji. Tako da zaista to je jednačina sa mnogo nepoznatih i bez jasnog rešenja. Recimo, i pritom nijedno nije dobro. Ali ima onih koji veruju da bi, recimo, insistiranje i odlučnost opozicije da ide na bojkot i da ne učestvuje pod ovim izborima, da je to nešto čega bi moglo da se plaši i vlast i njihovi prijatelji i Amerika i međunarodna zajednica. I da zapravo oni ne mogu da dozvole sebi da imaju izbore na kojima ne učestvuju najjače opozicione stranke. Ja bih voleo da je to tako. Eto, samo ću to reći. Bilo bi... Ali nemate taj utisak. Nemam. Različite su interesi Olja ljudi koji čine ovu glavnu, da kažem, građansku koaliciju. Dakle, neki samo žele gradsku vlast, neki žele vlast kao takvu i tako dalje. Znači, različiti interesi smanjuju monolitnost te opozicije i to ćemo videti u narednih 10 dana kako će se koja od tih stranaka koje čine tu koaliciju ponašati i da li će gledati svoj sopstveni interes ili će podržati ceo blok u nekom širem bojkotu. To je ključna dilema ovih dana. E pa evo, Milane, to je pitanje za vas. I o tome ste govorili kao o nečemu najvažnijem što se desilo i što bi bilo najvažnije da ostane tako, a to je ujedinjena opozicija.
Da li vi imate brigu da neće izdržati ovaj test? To je uvek opasnost, tako je bilo i 90-ih. I sećam se, pred 5. oktobar isto se to govorilo, nema energije, neće narod da izađe, to je Sizifov posao, to će da propadne, koliko puta ranije smo pokušavali, pa ništa nismo uradili. To je opasnost po opoziciju. Ono što mene brine, to je da od kad je formirana ta koalicija, to udruženje stranaka Srbija protiv nasilja, oni nisu otišli korak dalje u unutrašnjem objedinjavanju. Oni nisu stvorili jedan zajednički program za Beograd. Nisu čak ni odredili ko su ključni ljudi koji će sutra, ukoliko oni pobede, voditi Beograd. Nisu seli sa ljudima iz Nade da se dogovore oko zajedničkog programa u Beogradu, kako bi to izgledalo, koliko bi se jedna takva vlast formirala. Tako da građani unapred znaju šta ih čeka ukoliko glasaju za ljude koji predstavljaju opoziciju. I šta će oni raditi, ponavljam još jedan put, u Beogradu, za razliku ili suprotno, oprečno, protivno onog što je do sad radila vlast. Ja mislim da građani samo žele simboličku promenu u ovom trenutku. S druge strane, vi biste bili u pravu da se radi o parlamentarnim izborima. I onda bi bojkot mogao da ima određeni efekat manji ili veći u odnosu i na spoljašnji svet i na unutrašnju situaciju u Srbiji. Ali ovde se radi o gradskim izborima, koliko god su oni bitni. U formalnom smislu to su lokalni izbori, doduše za prestonicu, ali to nisu izbori koji će promeniti ukupnu politiku koju ova zemlja vodi u odnosu na spoljašnji svet. Dobro, upravo ali zbog toga je i lakše. To ponavljate sada, ponavljate već drugi put tu neophodnost da postoji neki program za Beograd, ali ono što mi gledamo, mi vidimo da je vlast donela odluku da zapravo vodi kampanju ne na planovima za Beograd, nego na velikim nacionalnim temama. I da oni vode kampanju zasnovanu na borbi protiv usvajanja rezolucije Ujedinjenih nacija o genocidu i Kosova u Savetu Evrope. E sad, da li je to zloupotreba? Da li je to uguravanje tema svesno ili to jesu teme koje bi sada trebala i opozicija da se uključi u njih? Da, to deluje zaista kao najteža zloupotreba, naročito kada je reč o rezoluciji o Srebrenici i to verovatno ćemo više razgovarati o tome, ali zaista se dugo nije, da mislim, i malo gde dogodilo da se tako morbidno prozivaju u svakom trenutku opozicioni lideri da moraju da se izjasne ali o tome kako kvalifikuju genocid u Srebrenici, pa da li... Dakle, to je jedna od najmorbidnijih epizoda, moram reći, koju pratimo ovde na političkoj sceni. Sa druge strane, taj napad na opozicione lidere da idu po mišljenje, odnosno po nekakvim stranim ambasadama i tako dalje, je isto ono što radi često vladajuća stranka. Mi smo nedavno imali, kada je odlazila kancelarka Angela Merkel, ili čuvena rečenica da Vučić drži reč. Koju reč? Šta je to obećao da on, jel tako, drži i zbog čega je ona imala u njega poverenja. Čitava njegova politička transformacija se zapravo dogodila pod uticajem tog stranog činjenica. Opet neću kažem da li je to bilo nešto direktno ili ne. Ja ne volim opet tu priču, išao ambasadi ili to. Ali je evidentno da je shvatio da je ona stara radikalska mantra koju je vukao nešto što neće obezbediti dolazak na vlast. Znači, ta neka prividna transformacija koja se dogodila je bila pod uticajem onoga što su politike Zapada u odnosu prema Srbiji. Ali ako ljudi kusaju te pomije koje im oni šalju da su svi drugi izdajnici, oni jedini na braniku srpstva, otadžbine i tako dalje, opet smo u pat poziciji. Ali tu ja bi dodao, nastavio ovo što je Srđan rekao. Znači, vi kad imate jednu kampanju, znači, lokalne izbore ovde na prvom mestu se i dalje piše Aleksandar Vučić. Ne možete sada govoriti o vraćanju trolebusa 22 do Kalemegdana, ne znam, o Borči, o ovome, onome. To je onako lokalna priča.
Naravno da ćete da mobilište građane tako što će reći nećemo dati ovo, bit ćemo protiv onoga, dići ćete stvar na nacionalne teme, na društvene teme. Kao, znači, ako ste pratili, gradonačelnik Šapić na onoj završnoj konferenciji SNS imao potpuno drugačiji govor od ovih svih ostalih. To je upravo što on govori sad. On to veruje. Ali to nisu gradske teme. To su teme koje su ideološke, šta ja znam, nacionalne i tako dalje. On igra po toj liniji, a i ovo što se sada, ovi svi događaji na neki način pojačavaju rejting SNS-a na eventualnim gradskim izborima. Dakle, ovi događaje oko rezolucije, poseta Parizu i tako dalje. Sve to na neki način pojačava njegov rejting, a smanjuje, mislim, ko je veći Francuz? Aleksandar Vučić ili Miloš Francuz? Mislim, ajmo tako da sad banalizujemo stvar. Hoću da kažem da je uvek dobrobitno u izborima povećati ulog i podići na nacionalne teme, zato što su uvek dobro prolaze. Ajmo da pređemo na rezoluciju. Na rezoluciju o genocidu. Hajmo da vidimo sad šta je to? Šta je to? Pa ja, znači, bio sam onako uznemiren do nekle, dok nisam čuo Tibora Varadija koji objasnio da ona nije pravno obavezujući, da je ona više u jednom domenu moralnog, da kažem, aspekta. Ono što je meni, kako bih ja to razumeo, Republika Srpska se prepoznaje kao jedan najudaljeniji Putinov kamenčić u Evropi. Znači, nju treba, njene prerogative treba smanjivati redovno. I to se radi i ovu rezoluciju vidim na taj način. Nisam previše geopolitičan, ali tako to prepoznajem. I drugo, ona može da podsjeti predsjednika Vučića da nešto nije uradio, pa ga na ovaj način podsjećaju da neke stvari budu brže. Ja to tako čitam. Naravno, u sve ono što donosi ta nesrećna rezolucija, ako ona ne pominje koliko sam video sve detalje, ali će ona je daleko od toga da će obezbediti, ne znam, mir, razumevanje i tako dalje. I kad vi branite rezolucijom ili sudskim putem nešto što je istorijska istina, to uglavnom nije istorijska istina i pokazat će se kroz vreme, kao što i mi znamo da se tamo nije desilo to što oni hoće da nam kažu da se desilo. Ali kada se kaže... A da nam otežava poziciju, otežava nam sigurno. I da to Vučić koristi sada kao generator za mobilisanje naroda, za jednu inflaciju straha, šta će biti, jeli, i sa Republikom Srpskom i tako dalje, sasvim sigurno da koristi. Ali da li tu postoji realna opasnost da će nešto biti, kad se kaže cilj ove rezolucije da se ukine Republika Srpska? Na duže korake ja mislim da da. Kad se kaže ovo je... Mislite da da? Da, da. Zato što je tendencija od 1996. godine da se smanjuju prerogative Republike Srpske na ovaj način, kroz sud, kroz vojsku, kroz državnu teritoriju koja pripada federacija na teritoriju Republike Srpske, kroz Haški tribunal je posebna priča i prosto to je nešto. U ratu nisu uspeli da pobede, da kažem, srpsku vojsku. Bio je Dejton, on je iznuđen na neki način, a onda je kroz ovaj mirovni, kroz mirovni proces, kroz Haški tribunal, ide se na to da se Bosna prepozna kao ujedinjena jedinstvena država, što je bio cilj Sarajevske, ne samo vlade, nego i te političke čaršije. Srđane. Ako je isto pitanje, ja ipak mislim da je pitanje o rezoluciji o Srebrenici dosta ozbiljnije, ne u smislu nekakvih neposrednih posljedica, ali ta rezolucija ipak jeste rezultat toga na koji način smo se mi ovdje u Srbiji sa tom temom nosili. Ona treba da, dakle, ima tu težinu pre svega da pruži određenu satisfakciju žrtvama genocida u Srebrenici, koja nije beznačajna u ovom trenutku. Zato što u Srbiji, ako se setite, da li neko može da navede koliko je bilo suđenja? Ovdje se priznaje da je u pitanju zločin, ali ništa se po tom pitanju suštinski nije preduzelo. U javnosti nije ni poznato da li uopće postoje suđenja za ono što, kažemo, je li neke kvalifikovane u Srbiji i kao zločin ili ratni zločin, zločin protiv čovečnosti, kako god. Dakle, sa jedne strane imamo jedno potpuno pravno ćutanje i izbjegavanje da se o tome govori, a sa druge strane jedan krstavački rat protiv te kvalifikacije. To je državu Srbiju, ja mislim, koštalo ove rezolucije koja će biti doneta. E sad, postoji ta priča da će, to je jako važno da se kaže,
da će srpski narod biti proglašen genocidnim. Naravno, to je besmislica. Videli ste istog tog predsjednika koji širi tu mantru i taj strah kako je primljen, jel tako, eto, nedavno u Parizu, u Francuskoj, od predsjednika. Puni nam priču o tome kako je to nikad viđen prijem u Francuskoj od strane nekoga ko trebalo bi, jel tako, pošto Francuska podržava tu rezoluciju, da valjda Srbe smatra genocidnim narodom. Mislim, to je besmisleno. Dakle, te dve stvari kada spojite, nikad veći ugled države u svetu, a sa druge strane, ta isti svet vas navodno proglašava genocidnim narodom. Dakle, to su potpune besmislice. I na kraju krajeva to je, ponovo kažem, veoma je važno, strašna zloupotreba žrtava u neke najprizemnije svrhe ostanka na vlasti. Da li je za vas, Milane, isto ovako uverljivo i ubedljivo kao za Srđana da ta rezolucija nikako ne može se tumači kao rezolucija koja ceo narod označava genocidom? Ja mislim da je koren problema mnogo dublji i ozbiljniji. A to je što su nacionalni interesi srpski definisani u Miloševićevo doba, od Miloševićeve vlasti, i oni su ostali neprikosnoveni do dana današnjeg. Mi posle 5. oktobra, i to je naša najveća odgovornost, naša najveća krivica, tu nacionalnu politiku nismo redefinisali. I nismo Miloševićev režim i ono što je počinjeno u njegovo vreme i od njegove strane žigosali, nego smo preuzeli na sebe i odgovornost i krivicu i kontinuitet te nacionalne politike, pa su od nas to preuzeli ovi današnji vlastodržci. I mi u Srbiji nikada o tome nismo ni raspravu vodili. Ovde se ljudi dele na to da li su za ili protiv takve nacionalne politike, ali samu nacionalnu politiku i da li ona istinski u interesu ove zemlje i ko je i s kojim pravom na nju stavio tapiju, o tome nikad nismo razgovarali. E, zato što to nije urađeno na vreme, došli smo do toga da smo preuzeli glavne tačke Miloševićeve politike i u odnosu na Haški tribunal, i u odnosu na Kosovo, i u odnosu na Srebrenicu, i time u stvari optužili ceo narod i ovu državu kao odgovornu za to. A ne režim... čekaj malo, Bojane, da završim. Ovo je bitno da kažem. Bitno je ovo što... Reći ćeš, ima vremena. Zato smo došli u ovakvu poziciju. Da smo mi to žigosali na vreme i rekli o čemu se zaista radi. S druge strane, ne možete da se pozivate na rezoluciju 1244 u pogledu teritorijalnog integriteta Srbije, bla, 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 Kosovo, sastavu Srbije, a da istovremeno negirate rezoluciju istog tog Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija 827 kojim je formiran Haški tribunal. To niko na ovoj zemaljskoj kugli neće da vam prihvati. Jer je to toliko nedosledno. Dakle, iz nedoslednosti naše politike, kao da postoji neka snaga, neka sila koja Srbiji ne dozvoljava da se oslobodi predrasuda, da se oslobodi nametnutih istina, nametnutih vrednosti, nametnutih nacionalnih ciljeva, nego moramo stalno da se opredeljujemo za ili protiv. Ako smo za, onda smo na pravoj strani, a ako smo protiv, onda smo obeleženi kao izdajnici. Bojno. I to rade ljudi, izvinite. Od Miloševićevog vremena rade ljudi koji su preko noći prepoznali da su Srbi, koji su preko noći otkrili da su Srbi, koji su do juče bili titoisti, jugosloveni, mondijalisti, nesvrstani, socijalisti, nosioci međunarodne pravde, istine, revolucije, već kojih sve budalaština tih koje su to vreme. Sad preko noći se oni pretvorili u Srbe i sad oni nama s punim pravom i autoritetom objašnjavaju šta su srpski nacionalni interesi i hoće jedan stravičan zločin, potpuno nepotreban, potpuno nepotreban, koji je samo Republici Srbije, ili bolje rečeno, pravu srpskog naroda u Bosni i Hercegovini na leđa natovario jedan teret koji mu apsolutno ništa ne treba i za koji on sam ništa nije kriv, nego ti sumanuti ludaci, manijaci koji su to uradili. I mesto mi to da žigošemo i to ljude koji su to uradili,
Ne, mi sad idemo da bogoradimo u Savetu bezbednosti da se jedna takva rezolucija o zločinu koji je neoprostiv. Bojene. Pa ne, ja ću samo da dopunim ovo što je Milan rekao, odnosno da pokušam da odbranim demokratske vlasti do 2012. godine. Mi smo, dakle, od dolaska na vlast bili pod pritiskom redefinisanja i ukidanja finansijske pomoći Republici Srpskoj, Vojsci Republike Srpske, izjašnjavanju ko ostaje tamo, ko ovamo. Onda smo posle toga imali talas haških zahteva koje smo na kraju u najvećem meri ispunili. Kakve su bili naši motivi, to je drugo pitanje, ali smo mi na taj način pokazali da smo tu kooperativni, a stalno su nam novi zahtevi stizali, što je fascinantno. I naravno, 2010. godine, čime se bila ta jedan pokušaj te rezolucije Srpskog parlamenta, gde se reklo da se, eto, Srbija saglašava sa onim odlukama što su donete na Haškom tribunalu, izostavljena reč genocid, naravno, zato što toga nije bilo. I prosto hoću da kažem, moj utisak je iz tih 12 godina demokratske vlasti da je međunarodna zajednica svaki naš korak koji smo ispunili u tom hodu prema njihovim zahtevima dodavala još jedan, još teži. I kad smo završili Republiku Srpsku jednu saradnju, stigli su haški zahtevi koji su nas držali 7-8 godina, zbog čega je donekle i ubijen naš premijer Đinđić. I čak i to nije bilo dovoljno, nego su posle toga, eto, stigli kosovski zahtevi, priznajte ovo, priznajte ono i tako dalje. To nema kraja. Ja mislim da je ključna tendencija, sad ovo govorim kao malo i kao istoričar, da se Srbija svede u ono što je samo Srbija. I ja sam često imam u tim razgovorima s našim međunarodnim tim partnerima koji su dogovorili. Kažu, pa dobro, šta će Republika Srpska? Postavite Crnu Goru, postavite Kosovo, budite mala, jaka Srbija. Ja kao Srbin Šumadinac to ne mogu da prihvatim i ja vidim da jednu tendenciju da se Srbija svede samo ono što je Srbija, samo što je Beogradski pašaluk, gde god se vidi Srpska crkva van tih prostora, ona se smatra alternativnom srpskom državom i ona se ukida na jedan način. Mislim da je to tendencija. To možda deluje kao izgovoreno na YouTube kanalima, ali moje iskustvo iz rada u administraciji upravo to pokazuje. Dobro, ali sad, da li biste vi, pomenuli ste profesora Varadija. I, da, on malo smirio, da. Pošto je objasnio pravni kontekst. I on kaže da ne postoji, ne može tako to je pravno i zakonski, ne postoji opasnost ni od kakve tako ratne odštete, novih tužbi tako i tako dalje. Tako. Ali rekao, postoji moralna opasnost. Rekao je ideja o obeležavanju Međunarodnog dana genocida u Srebrenici je ljudska i treba je podržati. I evo sad vas pitam to. Ja mislim da li biste mirne savesti digli ruku za to Međunarodni dan sećanja na genocid? Ne, nikako. A zašto ne? Zato što to je jedan događaj koji je krivo interpretiran i ovo što je rekao Milan, dakle, navalje nam jedan kamen jednog zločina. Ali ako se pogleda taj istorijski kontekst, ako se pogleda ono što se dešavalo tim našim oficirima i političarima u Hagu, vidi se da nije nađen motiv, nije nađen ni jedan papir u kome kaže likvidirajte sve. I ja često se zapitam, dobro, bile su Srebrenica i Žepa, kako u Žepi pustiše naša vojska sve zarobljenike da pređe u Srbiju i da ostanu tamo, likvidiran je samo jedan, a ovamo u Srebrenici se ovo desilo. Znači, to remeti tu sliku da je reč o genocidu, namernom progonu muslimanskog stanovništva i tako dalje. Znači, događaj je kompleksan. Mi nikad mu nismo našli inicijatora i motiv. To ni Haški tribunal ni ustanovio, a vrlo lako nas je optužio za sve ovo, iz koga je sljedeći korak Republika Srpska genocidna, Srbija takođe genocidna. To je ono što slušamo u medijima i u Sarajevu, a donekli u Zagrebu. Ja bih sad zamolio da dobije malo vremena, nisam upadao niko. Neće se, ili će se naljutiti kolega Protić, ali ja bih ipak prvo naglasio to. To što je radio Ratko Mladić, promenivši svoju ideološku priču i svoj narativ, on je zapravo prihvatio nešto drugo što je već postojalo i što isto nije palo s Marsa, jel tako? U tom srpskom ideološkom krugu, intelektualnim krugovima o nepravednosti granica, o tome da su Srbi bili žrtve u Jugoslaviji i tako dalje. Dakle, on jeste od jednog aparatčika, odnosno uglednog oficira čak iz Jugoslovenske narodne armije,
ranije postao, ali on se ipak naslonio i člana Saveza komunista Jugoslavije. Na nešto što ipak već postojalo u toj srpskoj tradiciji. Kada je reč o kvalifikaciji genocid, ni motiv, ni potreba da se nađe nekakav papir. Vi samo imate Vanze konferencije, ali gde je to tako čvrsto utvrđeno postojanjem nekih dokumenta. Motiv nije element bića tog dela, nego namera. Možda ste na to pre svega mislili. Namera, to je po mom razumevanju presuda koja je ipak, jel tako, treba i pažljivo čitati i na njih referisati, je dosta precizno utvrđeno. Sudska istina nije cela istina, ali i cela istina je uvek ona koju, jel, istoričari pokušavaju da rekonstruišu, naći ćete različite argumente. I nesporno je da, naročito u situacijama kada imate više vojske koje prave zločine protiv civilnog stanovništva suparničke strane, sve to nesporno. I sve te stvari su predmeti, treba da budu predmeti istraživanja. Ali kad god se pomene ta diskvalifikacija, odnosno neprihvatanje kvalifikacije da je u pitanju genocid, sledi niz argumenata koji po pravilu nemaju nikakve veze sa onim što su bile sudske presude i što je sudskim putem dokazano. Dakle, moj je apel uvek da se pre svega čitaju presude i gleda ono što je sud zaista, ja bih rekao, odnosno tužilaštvo, dokazalo, a sud usvojio. A da li prema nacrtu? Vojnim oficirima i komandantima, to je sasvim sigurno. Prvi ljudi koji su bili tamo... To je razlika između tebe i mene, Bojane. To nisu bili moji generali ni moji oficiri, a to i jesu. A nisu ni moji. To je razlika. Nisu. Sad si upotrebio izraz naš. Nisu moji. Pa zato što nas precipiraju sa strane da smo... Ma drugo, ma oni mogu da rade što god hoće s polja. U ostalo, ja kad sam bio pomoćnik ministra za ljudske resurse, ti ljudi su bili u mojoj nadležnosti. Pa ako je to refleks toga, onda jesu bili moji. U redu, ali moji nisu. Ja sam također bio, ali to nisu bili... To nisu ljudi koji su istinski branili, niti razumeli, niti poštovali, niti znali išta o tome šta znači srpstvo. Nego su ga zloupotrebili na najgori mogući način, preko noći mu se stavili na čelo, interpretirali ga na morbidan način i na kraju završili sa tom nesrećnom Srebrenicom i nama navalili takvu ljagu na obraz. Nama Srbima, koju ranije nismo imali. Nama su nekad, kao što dobro znaš, naši neprijatelji spomenike dizali enoga u Topčideru. Enoga u Topčideru. Kad neprijatelj naš koji nas pobeđuje u ratu, i zbog koga mi Srbiju napuštamo, kao što dobro znaš. Ili smo bili na ivici kapitulacije. I takav nam diže spomenik. I došli smo do toga da nas optužuju za najstrašniji. I tad smo hteli da pravimo veliku državu. To je jedno pitanje. I drugi narodi su to hteli. Italijani, Nemci, vrlo dobro znaš. I Grci, i Bugari, i Mađari. I ko sve nije. Ali ovo su mogli da urade samo oni koji ne razumeju i ne poštuju šta znači srpstvo i zato su ga u tako blato bacili. Ali Milane, moje pitanje... I zbog toga su oni, za mene je to što su uradili neoprostivo. I Milošević i ceo njegov taj režim, uključujući i sve te koji su to u ime srpsko radili u Bosni. Srđane, da li vi doživljavate ovu rezoluciju kao ljagu i na vaš obraz, znači termin koji koristi Milan, ljaga na obraz? Ne. Ne, zaista ne. Ali opet, jedna mala fusnota. U Balkanskim ratovima je isto bilo strašnih zločina koji su izvršeni nad albanskim stanovništvom na Kosovu, o čemu je pisao i vaš, mislim, kažem vaš, ili ste pisali knjigu o Trockom, izveštavao. Dakle, mislim, tražiti nekakvu potpunu čistotu u prošlosti... Mislim, Srđane, hoćete da relativizujete Srebrenicu? Ni najmanje, ne. Ne, ne, nego samo hoću da kažem... Ako mi nekako izgledalo to što ste rekli. Evo, vidite kako je sporna i kako je kompleksna stvar. Samo hoću da kažem da nije baš sasvim izvesno da je ta tradicija vojna bila samo časna. O tome su pisali samo levičari, Bojan vrlo dobro zna, i Trocki je to dobio Dimitrija Tucovića, nije on to sam mogao da pronađe. Pritom u svakom ratu naravno ima zločina, i to mnogo velikih. I sada se ne vraćamo na tu temu. Ovde govorimo
o presudi koje je doneo sud, koje su osnovali Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija, organizacije koje smo mi sami svojom voljom kao nova država, Savezna Republika Jugoslavija, ne kao nastavak SFRJ, pristupili 2001. godine. I zato smo dužni da tu rezoluciju poštujemo i odluke tog suda poštujemo, makoliko mi mislili da je taj sud bio pristrasan, da je bio neobjektivan, da je bio ovakav ili onakav. Jer ako to ne činimo, onda dovodimo u pitanje i tu toliko puta pominjanu rezoluciju 1244, koju bi takođe voleo da ljudi pročitaju u celini pa da vide šta tamo sve moramo ovde da napravimo pauzu, ali mi samo sad vi recite ovo isto pitanje koje sam postavila, da li osjećate kao ljagu na svom obrazu i da li biste mirno glasali, Milane, za za tu formulaciju Međunarodni dan sećanja na genocid u Srebrenici? Ja mislim da to treba da bude obeleženo i da mi Srbi treba da budemo prvi da to kažemo. I to bi bila naša veličina. Zato što mi kao narod treba da kažemo to što je učinjeno u naše ime. To što su naši sunarodnici to učinili, mi to osuđujemo i žigošemo. Bez obzira na to koliko je zločina nad nama učinjeno i koliko tih zločina nije kažnjeno. Ovo je pitanje individualne odgovornosti i moralnog stava prema jednoj strahoti koja se desila u naše ime. I pritom već postoji druge rezolucije u tom. Recimo, Međunarodni dan sećanja na žrtve holokausta koji je de facto bio genocid. Međunarodni dan sećanja na žrtve genocida u Ruandi. Postoji opšta rezolucija koja osuđuje načelno. Znači, to ne bi bio ni prvi, a nadajmo se kad bi bio poslednji, ali je li moguće da će i neke druge inicijative biti pokrenute. Tako da ne treba da je Nemačka ta koja je predlagač, je li vam tu nešto sporno? Savremena Nemačka je napravila jasnu distancu o kojoj je kolega Protić dosta ubedljivo govorio šta treba da znači. Savremena Nemačka nije nastavila. Jel smatra neko danas, pa čak i u Srbiji koja je bila velika žrtva nacizma, Nemce, genocidnim narodom? Da li neko ozbiljno Hrvate, a Srbi su bili žrtve strašnog genocida u Hrvatskoj. Da li neko Hrvate stvarno smatra genocidnim narodom? Ili, ne znam, da navodimo sad redom gde su bile Turke. Je li neko smatra Turke genocidnim narodom? Ne smatra niko. To su dramatični, tragični događaji kada je istorija iskoči iz svojih redovnih tokova. Tako da, u tom smislu to nije ni ljagana. To mislim da zaista ne dolazi u obzir da se na taj način interpretira. Ja bih, Olja, samo ukratko, znači, mislim da je ovo nemačko involviranje, ovo je promena stava odlaskom kancelarke Merkel, prema Vučiću se promenio stav i ovo je jedna od lekcija gde se njemu daje određena poruka. Po dva, mi kada smo davali dokumentaciju za Haški tribunal i te ljude isporučivali tamo, mi smo ih pustili sami maltene da se brane. Nismo se kao Hrvati potrudili da zaštitimo te naše, da kažem, istorijske istine, nego smo eto prepustili i zato tako loši su bili rezultati uz onu nameru koja je bila sasvim loša da se srpska strana optuži za sve i svašta. Ponavljam, protiv sam ovoga što je zapisano u rezoluciji. E sad samo još jednu reč, zaista jedna. Ako je to motiv Nemačke da iz ovih razloga uputi neku političku, onda i to odvratno. Ako i za te inicijative ne stoji primarno moralni, onda i to odvratno. Ali zašto bi se... Dobro. Imam ću da se složim odmah. I verovatno je tako, nažalost. Jer ovo svetu moralni... Ali kako je ta moralna... Evo, ja sad postavljam pitanje koje postavlja vlast. Kako se ta moralna komponenta pronašla, evo sad, ove godine, na 29 godina od tog zločina? Kako je izabran taj datum? Mislim da je... Ako tu nema ničega osim moralne... Ali Olja, primetili ste da zaista ima promjena Nemačke u odnosu na događaje na Kosovu. Dakle, Banjska i te stvari su daleko iskomplikovale Vučićevu poziciju u Berlinu. Ovo je, ja mislim, jedno upozorenje da se kaže Vučiću imaš ovo kao jedan vruć kesten. Pazi, obećao si svašta. Druga je administracija u Berlinu i zato ti ovo radimo. Pa hajmo da vidimo kako izgleda protekla nedelja. Prošle nedelje nekako sve je bilo veliko i sve je bilo najveće do sada i najsvečajnije i najznačajnije. I evo sad gledamo kako je izgledala najznačajnija i najveći doček
predsjednika Vučića u Parizu. I da vas podsjetim na ono što smo pomenuli večeras, da li je moguće verovati da dok su se onako srdečno rukovali, tapšali po leđima, ramenima, razmenjivali komplimente o velikom poverenju koje gaje jedan prema drugom, je li moguće da u tom trenutku predsjednik nije imao podatak da je Francuska ko-sponzor rezolucije o genocidu? I da li bi neko mogao da padne na pamet da je nešto kasnije Macron lično govorio kad su bili nasamo na večeri ono što smo slušali tri dana kasnije, način na koji se obraćao svima koji su ovu rezoluciju sastavljali? Predlog broj 1. Tri dana kasnije u posetu predsjedniku Vučiću stigla je delegacija Republike Srpske i hajmo da čujemo šta je bila glavna poruka Mileta Dodika, predlog broj 2. Mi ćemo imati sjednicu Narodne skupštine 17. odnosno 18. i 19. Organizovat ćemo jedan veliki narodni miting u Banja Luci protiv ovoga slijeda koji se namjerava održati. Narodna skupština će donijeti odluke. Mislim da ukoliko dođe do odlučivanja po ovome što se, kažem, opet mimo procedura pokreće, da će Republika Srpska napustiti odlučivanje u Bosni i Hercegovini. Ne vidi nikakav smisao da u Bosni i Hercegovini ostanemo kao sastavni dio Bosne i Hercegovine i mi ćemo naš status tražiti i regulisati na način da samostalno pokušamo nastaviti dalje. I na mestu broj 3 slušamo šta predsjednik Srbije nije rekao predsjedniku Francuske, predsjednik broj 3. I valjda su mislili da će svi da se tresu od straha i da brinu za svoje funkcije. Kako ljudi ne poznaju srpski narod. I tog dana, kad budete usvajali tu rezoluciju, ako je budete usvajali, i tog dana pokazat ćemo vam koliko smo ponositi. I da nas nikada nećete podjarmiti. I nikada srpski narod neće pristati na sve vaše pritiske, ucene i besmislene optužbe. Pozvaćemo sve naše građane i Srbije i Srpske i sve Srbe, svuda gde god da žive, na svakom mestu isteći ćemo naše zastave, naše nacionalne obeležje. Dan kasnije, dan pošto nas proglase, pošto se prave naivni i blesavi, znaju one dobro šta rade, pošto nas uz hutu proglase za genocidni narod, dan kasnije ćemo da istaknemo naša nacionalna obeležja, našu najlepšu trobojku i da im pokažemo da Srbiju i srpski narod nikada neće moći da sruše, makoliko se trudili. I nemoj da se pravite naivni. I nemoj da nam prodajete rok za sveću više. Suprotstavit ćemo se politikom. I vidjet ćete, malena Srbija o jadu će da zabavi sve ove velike sile koje žele da donesu akt kojim će da tu jednu malu i slobodarsku zemlju kazne. Borit ćemo se do posljednjeg dana, do posljednjeg sekunda. Bude li trebalo, neću ni biti u Srbiji od 20. Potpuno mi je svejedno, daću sve od sebe. Nikada
neće moći da pokore Srbiju. Nikada neće moći da pokore slobodarski srpski narod. A našu trobojku nećemo samo u srcu da nosimo, već na svakom mestu. I bit će najpoznatija i najpopularnija zastava otpora u celom svetu. Hvala vam, živela Srbija. Ako je verovati predsjedniku, predsjednik i danas saznao i dobio potvrdu da će Sjedinjene Američke Države aktivno učestvovati u lobiranju za usvajanje rezolucije Ujedinjenih nacija. Hajmo da vidimo šta je prijatelj Hill rekao prošle nedelje pred numre 4. Along with a few other diplomatic colleagues, we are invited here as observers. That is not to take part, but rather as observers. And I could say as an observer that kao posmatrač mogu da kažem da su ovakve vrste dijaloga veoma značajni i da treba da se nastave, ali ono što mi je drago je što sam danas video da se ovaj dijalog odvija u pozitivnoj atmosferi. Positive atmosphere. Okay, we'll go with that. But what do you think about the boycotting? You know, I think the international community has made clear we don't like boycotts as a general proposition. We think people ought to try to solve problems. Kao i ostali deo u međunarodnoj zajednici, ne volimo bojkot kao način za prevladavanje bilo čega i mislimo da problem treba da se reši. I slušali smo nekoliko verzija pokušaja premijerke, bivše premijerke Brnabić da odgovori na pitanje šta je radio Hill na sastanku. Hajmo da vidimo koji je ubedljiviji i koji vi birate. Predlog broj 5. Pa ja njih nisam zvala da ih molim da nešto narede moje zemlje kao što su ih oni zvali i kao što ih kinje dnevno i dan danas. Nisam ih takođe ni zvala kako bi mi dali neki savet. Ja sam ih danas zvala zato što je dosta igranja i sa tim strancima oko toga da li njima neko nešto rekao ili im nije neko nešto rekao, da li im je neko nešto dao ili im nije neko dao, ili neko nešto pokušava da sakrije, slaže ili ne pokušava nešto sakrije i slaže. Pa ti stranci su pre svega njihovi pomagači. Što im sad smetaju na tom sastanku? Otvorenost, transparentnost je moj najveći saveznik. Najveći saveznik. Jer mi nemamo šta da krijemo. Ti stranci su, dok sam ja bila predsednica vlade Republike Srbije, slušali i gledali tačno šta smo sve mi radili u primjeni ODIHR preporuka. Nema razloga da ne budu tu. Danas se nisu javili za reč, niti sam im dala reč. Niti su meni stranci rekli da organizujem sastanak, niti meni stranci ikada mogu da kažu šta ja treba da radim. Ja nisam ona koja sluša strance u smislu da oni izdaju naredbe, a ja da ih slušam. Kreni promeni, juče je organizovala protest ispred RTS-a. Protest je bio sa zahtevom da RTS objektivno obaveštava o Rio Tintu. Savo Manojlović u izjavi pred početak protesta za N1 govori o tome da ne bi bilo okej da govori o svojoj političkoj karijeri i da zloupotrebljava ovaj protest koji je sasvim drugim povodom. I hajmo da vidimo koliko je bio dosadan u tome što nije okej. Predlog broj 6. Vi ste tokom nedelje komentarisali politička zbivanja, posebno dijalog između vlasti i opozicije. Bili ste vrlo oštri. Da li to znači da ćete postati politički akter umesto da budete aktivista kao do sada? Pa hvala, ja nekako ne bih želao, mislim da se u Srbiji jako često dešavalo da konkretne skupove sa konkretnom temom pokušavaju na neki način političke stranke da instrumentalizuju. Ja mislim da ne bi bilo korektno da zbog ljudi koji dolaze na ovaj protest, koji su potpisivali narodnu inicijativu, ljudi iz Jadra,
mi sada ovde sa svim ovim ljudima iza sebe govorimo o političkoj karijeri moje. Ja sam za to odgovorio da ću izaći vrlo jasno i to komunicirati. Ono što želim da bude poruka sa ovog dakle, protesta jeste da Srbija nije na prodaju i da tražimo da javni servis radi svoj posao. Pričat ćete deci i unucima da su iz ove zemlje o budućnosti govorili političari za vreme čijeg mandata je stotine hiljada uglavnom mladih ljudi, budućnosti ove zemlje odlazilo odavde. Govorit ćete im da je u jednom momentu bilo puno protesta gde su se često menjali zahtevi, da sve to nije uspevalo, ali onda ćete im govoriti da ste došli jednog dana, da je 290.000 ljudi stalo iza jedne inicijative, da smo blokirali celu Srbiju, da su po prvi put građanski aktivisti blokirali Gazelu i da smo naterali korumpiranu vlast ove države da sluša sopstveni narod. Znajte da je od tog momenta počelo stvaranje normalne zemlje. Pričat će ljudi tada teorije zavere, pričat će ljudi i preuzimat će zasluge. Ono što želim da vam kažem, znajte, tu pobedu nije doneo ni jedan čovek, ni jedan pokret. Tu pobedu građana Srbije doneli ste ti, doneo je svako od vas! Dobroveče, izvolite. Dobroveče, evo jedan glas iz Južne Bačke. Ja glasam za predlog broj 4, u negativnom smislu naravno. Uh-huh. Ali imam jednu primedbu da vam stavim. Izvolite. Na izbor gostiju. Znate, uh-huh, ne znam u čemu je gospodin Protić toliko važan. On je po mene poznat kao propali političar. Jez da je to gurao do ambasadora u Americi, ali to više govori o nama nego o njemu. Ovaj gospodin Srđan, ja ga pamtim sa nekih N televizija gde se siroma ubi pokušavajući da bude duhovit, ali mu to ne polazi za rukom. E sad, gospodin Dimitrijević me izgleda ovako najobjektivniji, mada me čudi, ako sam dobro obavešten, da je on bio ili je još uvijek u stranki kod Vuka Draškovića. Pametan čovjek, pa kod njega to ne razumijem. Hvala vam lijepo. Čekajte. Jeste tu? Da. Dajte mi vi prednog za tri gosta. Ko sedi umjesto Protića, ko umjesto Miloševića, ko umjesto Dimitrijevića? Zatekli ste me nespremno, znate, mogu da vam javim kasnije, naravno, vrlo rado. Dobro, hvala, lako noć. Sveće to, o mila moja, prekriti rozmarin, snjegovi i šaž. I tvijeće pokisle ptice sa tvoga oka brhnuti na jug. Izvolite, dobroveče. Dobroveče, Olja, pozdrav vama i vašim gostima. Izvolite. Glasao bih za predlog broj 1. U pozitivnom smislu moramo da održavamo dobre odnose sa Francuskom. Kroz istoriju smo ih održavali. Pozdrav mojim kolegama istoričarima. Večeras, za razliku od prethodnog slušaoca, gledaoca, ja mogu da pozdravim izbor gostiju večeras. I imam odmah predlog za sledeću emisiju. Pozovite mene i moje komšije SNS-ovce da argumentima i razgovorom pričam o tome, ali verujte, jednu dopunu bih želeo da kažem, kad god imamo nesuglasice, slažemo se da moramo biti zajedno kada su u pitanju, da kažemo, rezolucije raznoraznih, da kažemo, država, moramo da stanemo na istu stranu. Jedino što mi se ne sviđa kod kolege istoričara, što ne shvataju koliko je važnost da budemo u nekim situacijama ujedinjeni, koliko god to zvuči kao iluzija kad je srpski narod u pitanju. A na što sad konkretno mislite? Šta bi značilo, na primjer, jedinstvo oko rezolucije? A čujte, neću sad mnogo da filozofiram i da se pravim pametan, ali moramo da podržimo predsjednika u tim stvarima, razumete? Koliko god to zvuči nestvarno, moramo ga podržati, jer on je ipak predsjednik naše zemlje. Dobro. Da li se mi slažemo sa njegovom politikom unutrašnjom ili se ne slažemo, to je druga stvar. To nije za komšilu. Znate, kada znate i sami, kada, na primjer, dete nešto napravi, vi ga kritikujete u okviru vaše kuće, ali u komšilu, on je vaše dete. Dobro. Hvala vam. To je moje mišljenje. Hvala. Sve je protiv.
Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Vesna, kraj telefona. Glasam za predlog broj 3. Šta kažete vi? Ja sam veoma razočarana u opoziciju. Mislim da Đilas i cela opozicija zapravo ne znaju šta hoće. Izgleda mi kao da čekaju da im neko šapne šta da rade. Sve njihove poruke zapravo rade na demotivisanju opozicionog biračkog tela. Oni čine da se ljudi koji su glasali za njih danas osjećaju kao majmuni. Mislim, ako ne znaju šta hoće, neka se sklone više. Njima sutra Vučić kad bi poklonio vlast, oni bi se potukli ko će šta da bude i mislim da ne bi znali ni koju odluku da donesu. Ovo je stvarno veliki blam. Te hoćemo izbore, te nećemo izbore. Te izbori bili fair za Republiku, a za Beograd nisu. A čekajte, a vi ste pretpostavljam glasač opozicije? Molim? Vi ste glasač opozicije? Bila sam nekad. Kad? Ja zaista smatram da Srbiji treba neko novi. Kad ste bili opoziciji? I da su ovi pokazali da ne znaju ništa i da im je lična korist najbitnija. Dobro, a kad ste bili opozicije poslednji put? Poslednji put, pa ne znam, pre možda godinu, dve. Godinu, dve? Da. Aha, dobro. Hvala vam, laku noć. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Pa glasam za ovaj drugi predlog, pošto je to inače i tema večerašnje emisije, Srebrenica i taj zločin koji se dogodio u ime srpskog naroda, koji je jedan osuđeni haški optuženik ujedno i počinio u ime srpstva i lepo je gospodin Protić govorio o njemu kao neko ko je kukavica i ko se posle 15 godina krio iza srpskog naroda, a ne izašao i da se suoči sa onim što je uradio. Dakle, to srpski generali nikada nisu radili. A jako je zanimljivo da o tome priča večeras čovek i najviše negira da je to zločin. Čovek koji, gospodin Dimitrijević, koji je propagirao, da tako kažem, u toj vlasti od 2000. do 2012. upravo one koji su bili saradnici okupatora, što je ceo svet dokazivao da su oni zapravo saradnici okupatora, to mislim na četnički pokret Draže Mihajlovića i na Nedića. Dakle, on je čovjek koji se zalagao za rehabilitaciju njihovu i dakle, takvi ljudi koji apsolutno ne priznaju ni jedan dokument, ni Britanaca, ni Nemaca iz Drugog svjetskog rata, a postoje na stotine koji dokazuju da su četnici Draže Mihajlovića bili saradnici Nemaca. Dakle, taj čovjek danas priča da u Srebrenici nije bio genocid, kao što verovatno nije ni četnički zločinci, odnosno zločini nisu bili zločini u Drugom svjetskom ratu. I sad on opet nas tera da mi i dalje živimo u tom nekakvom, u tim lažima o tome kako smo mi divni, krasni i tako dalje, a ne da se suočimo kao što se jedna Nemačka suočila sa svojim zločinima i da Nemci non stop potenciraju na tome da im se to više nikada ne desi, ta vrsta zločina koju su načinili u Drugom svjetskom ratu. A mi uporno negirajući ponavljamo i ponavljat ćemo iste zločine, danas su nam vlasti upravo oni koji su te zločine činili i upravo oni koji te zločine propagiraju. Hvala vam, najlepše, laku noć. Hvala. Izvolite, dobroveče. Dobroveče, Olja, vama i vašim gostima. Veoma sam zadovoljan večeras što su ovi ljudi izgovorili sve što su izgovorili, a glasam za predlog broj 6. Pre svega za Sabu Manojlovića koji se ipak nekako bori za sve ono za što bi trebalo da se bori jedan aktivista i to je moj predlog. A što se tiče ostalih stvari, morao bih da se podsjetim nekog vremena, 5. oktobra,
kada sam sa određenom grupom ljudi došao do policijske stanice u Majke Rosine, kada smo je osvojili, kada su tamo bili ljudi koji su došli sa raznoraznih strana iz Srbije i nisu znali gde se nalaze i onda su bacali i naredak i ostalo. I izneto je gomila oružja iz stanice Majke Rosine u prvih sat vremena. Onda je došao gospodin Milan Srtoprotić, ja sam ga vidio svojim očima, kako je ušao na ulaz stanice i rekao nemojte iznositi oružje. A tada je već izneto 40 pušaka, znate. Tako da gospodinu Protiću želim sve najbolje. On je zaista jedan fenomenalan čovjek i sve. I bio je naš ambasador u Americi nakon što je bio naš gradonačelnik u Beogradu u jednom kratkom periodu. I želeo bih da mu poželim sve najbolje, ali da sada mladi ljudi preuzmu sve ono što bi mogli da preuzmu. I to je. Šta je vaš utisak, evo samo da mi to još odgovorite, šta je vaš utisak? Da li je izvesno da će se Savo Manojlović angažovati politički vrlo uskoro? Ja ne znam da li će se on angažovati politički, on je već angažovan politički zapravo. Da li će se kandidovati na izborima, vrlo konkretno? Na izborima, ne. Uh-huh. Ne verujem. Ne verujem, zato što ovo nisu izbori. Ovo zapravo ne postoji mogućnost da ovo budu izbori ako nisu regulisani uslovi u kojima izbori mogu da budu regularni. Dobro. Znači, ljudi moraju da shvate jednu stvar da ako hoćemo da imamo izbore kao normalne evropske države i centralna kako mi gravitiramo ka Evropi, da budemo evropska država i sa evropskim izborima, ovo nisu evropski izbori. Hvala vam. Kada vam izvali krsne dolaze izvode, to vam tome. Hvala. Da, hajmo da vidimo. Milene, šta je najjači utisak? Ja ću svoj glas da dam ovom prvom utisku. Mm-hmm. Zato što asocijacija koju imam to je da ovaj naš kukavni predsjednik Srbije kune vam se ne razlikuje je li se iskupala to od Jelisejskih polja u Parizu. I da se našao tamo kao Alisa u zemlji čuda u jednoj sredini koja mu imponuje. To se vidi i ne samo ovom prilikom, ali ovom prilikom posebno. A da o zemlji u koju je došao, njenoj prošlosti, tradiciji, dostignućima, osobinama, vezama sa nama, apsolutno blage veze nema. A da li napravio dobar posao? I da jedan takav posao? Nedorastao čovjek nas predstavlja u zemlji od koje smo i kulture od koje smo skoro sve naučili što znamo. Ali mi smo čuli da se ozbiljno razgovara o tome da će Srbija biti sedište frankofanskih dana kulture, recimo. Pa naravno, znači, to smo čuli od čoveka koji ne zna da bekne francuski. A nam najavljuje da će Srbija da bude centar frankofanije. Ne, to nam je najavio predsjednik Macron. Pa možete misliti. Mi smo, ja ću ovo da vam ispričam. Srbija je tražila, dok sam ja bio u Bernu, a Švajcarska bila predsedavajuća međunarodnog udruženja zemalja frankofonskih, i Srbija je tražila formalno da bude primljena kao zemlja posmatrač, jer nije zemlja u kojoj je francuski zvaničan jezik. I stigao, tad je bio predsednik, njegov prethodnik i guru Tomislav Nikolić, i stiglo mi je to zvanično pismo koje je trebalo da odnesem Švajcarcima, kao predsedavajućima. I to mi je pismo stiglo na engleskom jeziku. Za učlanjenje u frankofoniju. Eto. Tako će da bude i to ako se bude organizovalo u Srbiji, to siguran sam da će zvanični jezik da bude engleski. Dobro. Srđane, šta je najjači utisak? Ja ću isto ostati kod ove posljednje teme oko rezolucije. Dakle, ovaj predlog sa zastavama gde ćemo da izvijemo to 3, jel tako? Mm-hmm. Mislim da je nama ipak potrebno da se mnogo ozbiljnije o toj temi govori bez nekog ovakvog, ja bih rekao, stvarno sokačkog i birtijskog ponašanja kako smo vidjeli na toj noćnoj konferenciji za štampu, šta je bilo. Naprosto
mi čak dok li je otišao taj narativ negiranja. Recimo, u Srbiji postoji u krivičnom zakoniku član koji zabranjuje negiranje genocida, ratnih zločina i tako dalje, ali koji na posredan način isključuje sve što su bile odluke Haškog tribunala, na primjer. Ali da vas pitam, oprostite samo, da li bi to, ta tačka koja se sad nalazi, to je i dalje nacrt rezolucije? Da. Da li bi to značilo da Bojan Dimitrijević ovo što je večeras govorio više ne bi smeo da govori bez kazne? Zato sam i rekao sad. Ne, može... Pitanje ovog, tog kažnjavanja, i to je važno, dobro je što ste to pitali, to uvek podrazumeva da onu važnu ogradu, dakle, da mora da bude učinjeno sa nipodaštavanjem žrtava na način koji može uvrediti žrtvu i tako. U, recimo, naučnom diskursu, pa i u novinarskom propitivanje tih stavova je dopušteno. Ne treba i tu mistifikovati. Drugim rečima, to je uvek standardna formulacija ako se izgovara na način koji može uvrediti, povrediti žrtvu i tako dalje, odnosno potomke žrtava, rodbinu i tako dalje. Znači, nije to ništa toliko dramatično, ali neka vrsta ipak dijaloga koji podrazumeva više poštovanja prema, uključujući i zaista i srpske žrtve. Znači, tu postoji jedna strašna manipulacija sad, ako ne bih zaista previše da proširujem, ali ovdje se ljudi prozivaju da negiraju zločine. Ja ne znam nikoga u Srbiji ko negira zločine Srbije. Ja ne znam nikoga u Srbiji ko negira da je u Jasenovcu i u NDH izvršen genocid nad srpskim narodom. Evo, ne znam moje kolege, da li su ikada čuli da je u Srbiji neko to negirao. Ljudi se prozivaju na najbestijalnije načine po tim društvenim mrežama da su nekakvi negatori tih zločinačkih genocidnih iskustava koje su i Srbi pretrpeli kroz istoriju. Dakle, prosto ta neka, moram da kažemo, zverinjenost koja je zavladala je dramatična. I mislim da je potrebno stručno, argumentovano, pa na kraju krajeva nije to Higgsov bozon, nije to teorija struna, tamna materija i ne znam šta da se razume, šta znači taj namera, kako je dokazivana u slučaju Srebrenice, kojim indicijama, otvoriti neku, na kraju krajeva, edukativnu raspravu o tome. Inače, ovo sokačko jeste bilo, nije bilo, priznaj, reci da misliš da je bio genocid, eto, zato se... To je zaista za mene poražavajuće da gledam u ovoj sredini, ajde kažem čovjek u 21. veku, tu vrstu tobožnje diskusije. Bojane, najčutiš? Od ovih ovde? Aha. Meni je, ja sam razmišljao između ovog Save Manojlovića, njegove aktivnosti, ali mi Dodik uvijek simpatičan, uvijek mi mislim da je, ne znam, dva ili tako nešto. Mm-hmm. On mi je uvijek drag. Njegove konferencije za štampu, kao i hrvatskog predsjednika Milanovića, volim zato što oni imaju jednu dozu stand-up pristupa. Ne znate kako će da se završi, pa mi uvijek mi je drag da ga vidim. A dobro, ovo što on govori, vi govorite to tako drag i vaš je sladak, ono, i ovo je vrlo... Ja se čak i slažem sa njim, što kaže. Okej, to, znači, slažete se s njim? Tako je. U čemu? Pa u tome što je rekao, sad da ne ponavljam. Znači, podržavam svaku ideju da Republika Srpska preživi i ako treba da izađe iz Bosne i Hercegovine i dao Bog da se ujedini sa Srbijom jednog dana u budućnosti. A to znači šta? Mislim, to znači da jednog dana ono što naši čukundedovi su propustili 918. da budu srpske ujedine zemlje, da bude u nekoj budućnosti kao opšti cilj svih Srba koji žive danas u ovom regionu. I da vas pitam samo još jednu stvar, evo, pomenuo je Srđan i ovo što smo slušali odgovor Srbije na rezoluciju, dakle, kaže predsjednik, mi ćemo koliko sutradan će svi Srbi na svakom mestu istaći našu trobojku i predsjednik se danas pojavio sa trobojkom oko vrata. Vi ste mi rekli šta je ta trobojka? Ja sam mislila da je ešarpa, nije ešarpa. Ne, moram da kažem, nije tipično za Srbiju da ističe previše srpske zastave. Dakle, mi živimo u Srbiji koja, makar u centralnoj Srbiji, srpska zastava se nije previše isticala zato što svi su Srbi, jel? Isticanje republičkih zastava je bilo karakteristično za Hrvatsku, Sloveniju i tako dalje. Ja se sjećam toga kao
mlad vojnika sam tamo služio vojsku, to sam viđao tamo. Kod nas to nije bio slučaj. To je neki novi, ovaj, rekao bi se, radikalski patriotizam koji nas tera da stavljamo zastave tamo gde ne treba. Zastava državna je nešto što se poštuje. A mi smo zaboravili našu narodnu zastavu, forsira se ova državna sa ovim grbom. I to je jedna od ovih stvari koje... E sad, vraća se na ovo vaše pitanje iz dva dela. Mislim da je isticanje zastava na ovako jedan dramatičan ipak događaj nešto što je onako očajnički pristup. Meni se to ne dopada. Više bih voleo da je predsjednik Vučić, osim lične diplomatije, forsirao jednu širu grupu ljudi oko sebe koja bi ga savjetovala tu i tamo što treba da radi. A da nema ove, kako bi se rekao, teta te susete i od Kurtija pa do Makrona i tako dalje. I sad nas zove u pomoć. Kako sad da mu pomognemo kad ne znamo šta je uradio i gde? I treća stvar oko ovog plamenca danas, to ste videli, neobično je kada se ratna zastava dodeli jedinici da se drži plamenac, dakle ono nije bio šal, dakle ono na njemu se vidi natpis jedinice. Koja on je plamenac koji obično ide na vrh ratne zastave, on se ne skida sa ratne zastave. Kada se dodeljuje ratna zastava jedinici, to je da najviši vojnički čin i mislim da tu predsjednik malo izašao iz mera dobrog ukusa. Trebalo je zaista da bude to malo bolje odrađeno bez tog bez te srpske zastave. Ja znam šta on hoće da kaže s njim, ali kada je vojnička svečanost, on ima vojničke elemente u sebi i oni se obično, oni važe i za ove što su u stroju, ali i za onog što komanduje ti strojem, pa čak i ako je vrhovni komandant. Srđane, ovo je sad pitanje za vas. Znači, slušali smo ovog jednog gledalaca koji je imao to primedbe. E, samo da kažem, znači, ja nisam Bojan Dimitrijević iz Srpskog pokreta obnove, ja sam Bojan Dimitrijević iz Demokratske stranke Srbije, danas nekad iz Demokratske stranke. Ali jeste Bojan Dimitrijević koji je isključen iz Demokratske stranke zbog poziva inicijative za rehabilitaciju. Tako je, da. To je nešto što je opšte poznato. Dakle, ja sam bio neko ko je želeo da kontekstualizuje Nedićevu ulogu u javnom životu. Zbog toga me je stranka isključila, što mislim da je neverovatno da me Demokratska stranka, mene koji sam bio osnivač te stranke, posle 26 godina isključi i da me isključi čovjek koji je danas u parlamentu u SNS grupaciji. Fascinantna stvar, ali nebitno za ovu temu. Hoću da kažem da gospodin me pomešao sa čovjekom koji se isto zove kao ja, a bio je u Srpskom pokretu. A pre toga bio u DSS-u. Taj drugi. Da, taj drugi. Uz moje pozdravljanje, mom imenjaku, znam da je on društveni radnik od velikog formata. Da li je vama, Srđane, problem da, mislim, vidimo da nije, ali čujemo od nekih gledalaca da oni misle da je to problem i to nespojivo. Kako može da sedi zajedno čovek koji je za rehabilitaciju Milana Nedića i čovek koji je ošto protiv toga i kako vi možete da sedite sa dvojicom koji su za rehabilitaciju četničkog pokreta? Pa slušajte, šta drugo možemo? Ja sam uvek bio otvoren i volim da razgovaram mnogo više sa neistomišljenicima. Ne mislim zaista ništa dobro o tim rehabilitacijama. Ja se čudim Demokratskoj stranci koja je isključila kolegu Dimitrijevića, jer su oni sve te rehabilitacije podržavali. Tako da mi je u tom smislu razumem njegovu razočaranost, ali... Znate, dok ne prođemo neki... Ali 10 godina je prošlo, možemo sad da razgovaramo bez... Da, dok se ne pređe neki etički minimum, da tako kažem, koji se svi držimo, ja ne vidim zaista drugi način osim da razgovaramo. Bilo bi mnogo bolje da imamo više fokusa, vremena da se konkretni argumenti sučele, ali, eto, tako mogu. Iako ne znači da ne bih voleo da, recimo... Bojan Dimitrijević ne misli bitno drugačije o tim stvarima. Ali to su već mnogo ozbiljnije teme za ovako jednu završnu. E, ali Olja, mogu jedan utisak moj koji je malo se provukao. Mi smo tokom nedelje imali ovu vladinu odluku koja je proširila Beograd na vodi. Onako, odjednom su delovi sa one strane Save, ovamo, postali Beograd na vodi. Mislim da bi volio da prosto podsjetim naše gledalce da razmišljaju o tome. Nekako smo u ovom vremenu kada se govori o izborima i svemu tome, neke te odluke idu tako nekako tiho, a što može da bude indikator za nas iz opozicije, da ako opozicija uzme Beograd,
ključni elementi beogradskog funkcionisanja mogu da se presele na nivo vlade i da se tako na neki način smanji uticaj opozicije u Beogradu, ako on ne uzme vlast u Beogradu, dao Bog. Kako se razumeli angažman, evo ovaj jedan gledalac koji nam se javio i koji je rekao da je potrebno državno, da se okupimo svi, da oko nečega je važno jedinstvo i da je važno jedinstvo oko ove rezolucije. Ja ću prvi pa neka nastaje. To sam i ponovio. Volio bi da je predsjednik Vučić nas zvao kad je trebalo da se pregovara i šire razmatra. Sada kada su stvari gotove po mnogo toga, malo je ovako netipično zvati nekog. Znači, ja sigurno ću podržati srpskog predsjednika ako je izložen svetskim vetrovima. Ali taj srpski predsjednik mora kaže, dajte pomozite ovde, dajte mišljenje o onome, budite sa mnom na tom skupu. Ne mogu ja da budem sam i sa Kurtijem i sa Makronom. Ali evo, Vuk Jeremić je sam ponudio svoje usluge. Dakle, ja znam Vuka, Vuk je čovjek koji ima, ostavio dobre kontakte tamo, verovatno on može da pomogne, makar da ta rezolucija dođe na prave adrese. Ali nije čekao da ga predsjednik zove. Pa dobro, Vuk je sada u prilici da se bori za vazduh, posle debakla njegove narodne stranke, ja to tako shvatam, ali shvatam kao jednu patriotsku meru koju on prosto kao takav čovjek razume. Da, Srđane. Ja nikad nisam bio neko ko bi fetišizirao jedinstvo u bilo kom smislu. Naravno, jedinstvo treba da postoji oko nekih elementarnih vrednosti u društvu, oko nekog minimuma, da tako kažem, koji se obično svodi na priču o vladavini prava, o neophodnosti dijaloga i tako dalje. A u ovoj baš specifičnoj situaciji čak ne mogu da se ne složim. Znate, kada toliko zla posejete u društvu i toliko podela izazovete i onda pozivati na neko nacionalno jedinstvo oko pritom, iz moje perspektive, upitnih ciljeva, sa najavama da ćete vi kao odgovor na ovu rezoluciju sad da idete pa da podnosite neke desetine rezolucija, opet govorimo o zloupotrebi žrtava ovog puta čak i srpskih, pa će tamo nekom da se sveti tako što će da podnese rezoluciju o genocidu. Dakle, to prosto pređe se jedna granica posle koje jednostavno ne možete da podržite. Ili imate utisak van liste? Ja nemam trenutno nikakav drugi utisak. Ja sam uvek skeptičan prema tome kad neko od opozicionara pristupi vlasti i za to daje tu vrstu obrazloženja ili izgovora da sad pomaže ostvarenju ili odbrani nacionalnih interesa. Jer to što je uradio u njegovom ličnom interesu. Uvek više verujem ljudima koji svoj politički stav brane tako što ga brane na štetu svoju, a ne u svoju korist. S druge strane, ne mogu nikad da stanem na stranu onoga koji je moj politički protivnik i neistomišljenik. Ni po jednom pitanju. Ni po tom što je više od političkog protivnika. Ma ne postoji ni jedan cilj koji je iznad toga. Za mene je uvek demokratija bila starija od bilo kog državnog ili nacionalnog interesa, jer demokratija jedina obezbeđuje da do toga šta je zaista naš nacionalni interes dođemo na demokratski način. A to da mi neko naturi neki nacionalni interes kako ga on vidi i onda kaže ti to ima da braniš zato što ako ga ne braniš nisi patriota, a taj o srpskim nacionalnim interesima ne zna ni deseti deo od onoga što ja znam, za mene je neprihvatljiv. Dakle, uvek prvo demokratija, pa posle sve drugo. Tu smo priču, samo još ovo da kažem, tu smo priču slušali od Miloševića svoje vremeno, kad je govorio prvo ustav, pa onda izbori. Dakle, prvo oni komunisti u jednopartijskoj skupštini donesu ustav, a onda da idemo na izbor. Umesto da bude obratno. Dakle, s time se do te mere manipuliše da mi se, pravo da vam kažem, loše mi bude kad to čujem. Demokratski ćemo morati sve da odlučimo, dakle, snimati ni na potezu. Predlog broj 1, predlog broj 2, predlog broj 3, predlog broj 6. Svi imaju isti broj glasova. Šta je način utisak? Broj 6. Broj 6... Slažem se ja. Pa zašto Savo treba malo podrške da mu se da, pa neka bude. Zašto se daje podrška Savo? Pa za taj njegov entuzijazam koji emituje. A jel vama deluje da se Savo sprema za izbore? Ja mislim da Savo planira svoju buduću političku karijeru i tako mi ovo njegov angažman gleda. Ali mi je
kao pojam je simpatičan, znam čoveka, tako da ako je to, to u redu. Ok. Hvala vam mnogo što ste bili večeras. Najjači utisak protekle nedelje, dakle predlog broj 6 i to kad mu dodamo onaj glas sa Twittera. Laku noć, hvala vam, laku noć. Vi ste tokom nedelje komentarisali politička zbivanja, posebno dijalog između vlasti i opozicije. Bili ste vrlo oštri. Da li to znači da ćete postati politički akter umesto da budete aktivista kao do sada? Pa hvala, ja nekako ne bih želao. Mislim da se u Srbiji jako često dešavalo da konkretne skupove sa konkretnom temom pokušavaju na neki način političke stranke da instrumentalizuju. Ja mislim da ne bi bilo korektno da zbog ljudi koji dolaze na ovaj protest, koji su potpisivali narodnu inicijativu, ljudi iz Jadra, mi sada ovde sa svim ovim ljudima iza sebe govorimo o političkoj karijeri moje. Ja sam za to odgovorio da ću izaći vrlo jasno i to komunicirati. Ono što želim da bude poruka sa ovog dakle, protesta jeste da Srbija nije na prodaju i da tražimo da javni servis radi svoj posao. Pričaćete deci i unucima da su iz ove zemlje o budućnosti govorili političari za vreme čijeg mandata je stotine hiljada uglavnom mladih ljudi budućnosti ove zemlje odlazilo odavde. Govorit ćete im da je u jednom momentu bilo puno protesta gde su se često menjali zahtevi, da sve to nije uspevalo, ali onda ćete im govoriti da ste došli jednog dana, da je 290.000 ljudi stalo iza jedne inicijative, da smo blokirali celu Srbiju, da su po prvi put građanski aktivisti blokirali Gazelu i da smo naterali korumpiranu vlast ove države da sluša sopstveni narod. Znajte da je od tog momenta počelo stvaranje normalne zemlje. Pričat će ljudi tada teorije zavere, pričat će ljudi i preuzimat će zasluge. Ono što želim da vam kažem, znajte, tu pobedu nije doneo ni jedan čovek, ni jedan pokret. Tu pobedu građana Srbije doneli ste ti, doneo je svako od vas!